I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi kripto kanalu, ja sam Milan i danas imamo Minecraft preživljavanje epizoda 2. Stani samo sekund, pardon zbog ovoga. Evo ovako, izvinite zbog onoga malo pre. Evo ga ovaj majmun još jede. Bacilo sve što su uzeli skretim, ajde brž. Stvarno zajebi više. Šta što su uzeli skretim, nemam ništa brate. Malo pre uzeli lik, kako se zove, one zem, a brću te bije. Ja nemam ništa, ne baš nemam ništa. Kako se zove, i ne znam kako je on umreo, a zakopali smo se ispod rupe. Stvarno ne znam. I našli smo se na ovo mjesto ovdje, pa mogli bi da krenemo, ej, kako je, da su mi krevet, imam. Eno, još jedan bi, e, ne telepo, eto, znao sam da si uzeo, a bre što? Nisam ja bre. Možda tu stepam? Nisam ja. Čekaj, treba nam drva. Imaš li drva? Jo. Daj. Evo ti. Dao si mi jedan. To si imao. U današnjem epizodu ćemo, kako se zove, možda praviti kuću, tako? Da, možda požuri, ne možda požuri. Čekaj, gdje ćemo praviti, samo ugoro čistimo ovo. E, stari da ti napravim alate. Da pravi alate. Gdje se ovdje pravi, evo ga. Jo, palja mrak milijon. Ma nema veze, prebacit ćemo u dan. Samo sekund da prebacit ćemo u dan. Taj, time se dej. Evo da želimo da se mučimo. Dođi. Pa treba nam kamer, čekaj. Idem da vam kamer, evo ovdje, tefre, dođi vam. Evo metal. Kopij, kopij. Begaj bre, ne možeš ruku da kopaš. Vrati mi metal. Koliko ima skola? Dva, kopij sada ne. Evo ga sada. Gde? Dođi vam. Gde? Aha, begaj. Begaj, brate! A bro, skloni se već jednom! Mogu da iskopam metal? A bro, skloni se, treba mi kamen. I šta će ti sad? Šta će raditi, ga nemaš alate? Ću baciti mu lavu. Dođi vamo. A? Gde si ti? E, veme u kurac! Stani da uzmem drva, kamen. Okej, to je to, dođi. Napalje, napalje idemo. Ovdje ima ugalj, ej. Čekaj, gdje sam stavio na crafty table? Evo ga. Evo listica, ej. A bro, koliko imaš ti ender? 14 ender perle ima. Odakle ti? Ima sas. Evo ti mačedan, evo ti sekira. Daj tu bimu listicu. I kramp, nemoj da djelaš listicu. Drži. Drži. Evo ti sve kamene alate. Čekaj da vam da li imam za neke šporete. A imao sam i šporet valjda brate, nemam ni šporet sad. Što si bacio jaje brate? Šta? Jaje, i drvo si mi bacio. A bre dao sam ti stvari majmune. I imamo jedan krevet, ubi ovce. Ovce? Da, treba tebi, ti nemaš krevet. Evo, ovce pasno ovce. A bre ovce neko koške. Aha, ovce. Čekaj da radim ovce. Šta je ovo ripa? Stavi ta metal ovamo da se peče. Dođi. Evo ti drva, s drva peči. Stavi tu. Ja idem da tražim nešto ovo upeće, da li ima nešto. Ima tamo metal, to jest ovih... Kako se zove, ugalj? Motherfucka, motherfucka. Gdje je fajt? Evo ga. Op, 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 op. Tepa me, majke. Ovdje imamo, vidite ono tamo. Ovo je peder ovdje. To je ovaj ušao u kreativi i ja sam bacio tu dole. E, nemoj to da diraš, stvarno ti kažem, igramo survival brate, nemoj s kreativ. Čuješ? Dobro, nemamo ovo. Imamo i IT server gdje se zezamo i to. Nemam krevet brate ja. A bre, nađi ovi. Pa nemam ovce brate. Ima, gdje? Koper sam našao. Ega je bravo. Jo, koje radiš ti? Ja nemam ovcu. Znaš što sam još ovih? Šta je ovo, ej? Šta je ovo, brad? I ja sam to našao. Begaj, skloni se, skloni se! Begaj tu!
Вук! Бегай, брече, от тепа! Вук! Чето от тепа, маймоне! От тепа! У, метал! Изкопай! Изкопай тя, метал, възми! Е, стане, сега че ти дам ове мои кревет, удари спан поинт, да насвам дубек, како се зове, да спонвам. Тоест тебе. Има сега метала и. Остави ги све тамо. Што е било? Нисам ставил да се пече. Стил сам и гледа нещо друго да се пече. Тръчи тамо да има кое съм пекал, кое съм ставил да се... Зомби, беше. Кое съм ставил да се пече, тръчи тамо да беше. Айде, дочи. Е, овде имам и храна, чак. Што съм ставил да се пече, погледай. Пилечино. Я. Стори. Е, стари. Ево ти метал. Ево ти угъл, овде печа се угъл. Изостави метал. Е, кликни на овай кревет само. Да буде спам поинт. Кликни на него. Слеп. Кликни. Ево. Е. Имам спам поинт. Респам поинт пише. Кликни още едно. За всеки случай. Ево. Ще пише сед? Респам поинт. Добре. Сед имаш то спам поинт, имате тил страхи. Чуем Вука! Ой, Вук вече наса. Как се зове? Дай бре, да радим обре реки стари. А чуем му... Не, не дирай му, не дирай лисицу! Не! Утепавай. Не! Си ти утепа, маймуне. Утепавай сега. Стари, е, охапа, охапа, дочи. Не може зомби имато, ей! Покупи, покупи угъль. Нямам секир. Мирече, вече не гори бой. Имаш бе, да съм ти краб. Бежи, зомби чуем. Ма не ба, приятел. Си покупил, покупил си. Овде, ай че бъде... Кото дара, кото дара? Па ти, бай бре. Не мога да е. Упал съм руку, бежи. Де съм? Чуй, има овде ще има. О! О! What the fuck? Ма де си ти бре, Вентус? Стражимо ово печину, али нечемо данешно клипу да стражимо печину. Стефан, направи нам овие секире. Не, не, камен. Обрежението камера, бре. Да брже цепамо дърво да направимо кучи в данешно епизод. Имам я секиру, бе. А, бре, от ову, бре, ова... От метала? Да, метал, бре. Метал. Едно прасте, дай да захвалим прасте. Е, чуй ми ради, мемори, имам сега метала. А, 6 нам трябва за 2 секири. Дай ми дърво. Ето. Стикай, оче стикай. Стикай имам ледан. Ева ти стикай. А дърва имам. А шта ти дърва? Аха, не трябва дърва, да. Окей. Дай да колем ово правите, трябва ви правите, трябва да храната си люди, значи... Боди вам. Мада смо ми узел, јеси узел из креатива храна? Ја, не. Јеси валјда хлебови? Не. Чекай, ајмо да видимо да могу вешток. Дай имам. Слави, направи. Ујебо те пилав, ти јебо сад га нисам убрав. Ева ти. Čekaj da se popnem gore. Ispao sam, brate. Gde si? Evo. Baci. E, hvala. Čekaj, imaš li da stik? Evo, dobro, ne treba. Kolje drva? Čekaj, samo sekund, samo sekund. Hoćemo ova crna? O da, ta crna sam najbolja, brate. Samo sekund. Ovdje ima i hrane, okej, ovdje imamo svega. Samo sekund, samo sekund, samo sekund. Napravio sam mene što je. Šta si napravio, lopatu? Da. Možeš ja drva da uzmem ti lopatu, da praviš... E, e, idi tamo skroz, stani, stani. Vidiš li ovo, e, e, idi tamo dole. Tamo gore, to je, tamo gore, popli se gore, ej, tamo. Stani, majmone, tu se popti. Što? A bre, tamo na čestinu, majmone. Neću ti kažem kako. Okreni se. Sad idem... Ma te ovi zombi, bre. A bre, tamo pravimo kuću, aje. Gde si ti? Gore na drvo. Stani, nemoj ovde da dođeš. A gde si ti? Gore. Komutara. Mamo je biljka. Gledaj. Vidiš li da gledam? Ono čestina. Gledaj sad. Aha, vidim, vidim. Popni se na drvo. Evo. Evo tamo. Okreni se, majmune. A bre, okreni se. Tu. Tu pravi, tu čisti. Tu će pravimo kuću. Vjerojate mi i... Dok mu ja objasnim, prođu dve decenije. A ja ću drva, ja sam zadošao za drva. Vola, cepa ova se kjela. Okej. Ovako je najbolja taktika, ako niste znali. Popnete se na drvo i cepnete ceo drvo. I kako se zove...
Posle, da, ti se celo drvo, brate, ne onako, pola drvo ne možeš da dohvatiš, a ja ovako najbolje radim i sve to, oko ovo, tako bi nekako najbolje za cepanje i nekako najlakše zapravo, life hack, ljudi. Čekaj, daj mi to. Da nije ravno eventki. Pa bre, ravni, zato sam ti... A, jeste ravno eventki. O, jebem ti, sunce ti jebem, brate, koliko smetalo lišće. E, sad imam jednu ideju, jednu cool ideju, mogu se popnuti ovde, to je to, mogu cepnuti celo ovo drvo, što je nevjerovatno, evo dan, evo noće, to jest, možda napravim dan. Evo dan, evo dan. Evo napravimo dan, time, se day, up, ok. Ajmo polako da uzimamo drva. To je to, ajmo još malo drva. Iskoristit ću ovo ovdje da se popnem na drva. Gle mene, brate, Tarzan, ej. A ne! Okej, okay, sad ga nisam pao, jebe me ti sunce. Zašto mi je veliko laga? I tebi, ja. Okej. Okay. Znaš koliko imam drva? 18. Ne, koliko imam ova. Zemlje. Zemlje. Koliko? 57. Ovo je 57. Evo, gdje sad, ja ovo ne mogu da zahvatim. Neće bude toliko velika kuća, a? Pa za početak neće, brate. Dovoljno će ovo, a? Alo? Još očisti, još malo, bar. Ali dođi po drva sa mnom. Ne dolazim po tebi više. Ovo je po drva, majmune. Ok, tako. Imam 30 drva, to je 30 ovih logova. Tako da ono... Ne znam, nećemo biti dovoljno, treba nam još. Ali nećemo baš nešto posebno veliku kuću da pravimo, tako da ono. Ne mojte ovu epizodu da očekivate nešto sad. Wow, znaš. Mislim, bit će zanimljiva, ali nećemo praviti bukvalno ogromnu kućetinu, brate. Za početak, ne. Tako da ono. Uzet ću nekih 50 logova, ja mislim da će to biti sasvim dovoljno. Tako da ono. Ovo će biti dosta, brate. Koliko si napravio? Evo, dođi vidi. Alo? Samo sekund. Još malo gura. Tu, tura ću si to. I to je to. Okej, okay, evo, ja imam pet... Ajde, uzet ćemo štek jedan ceo, brate. Ja imam skoro štek ovih drvlja, tako da ono. Evo, 57. Ja mogu da napravimo te kuće, brate, od ovo. E, hoćeš da napravimo tajni bunker? Ali ne u ovoj epizodi. Napišite dole u komentarima, ljudi, da li želite da pravimo ja i Stefan tajni bunker. Ako želite, onda napišite dole u komentarima i batite like. Okej. Okay. To je to, imam stack ovih. Ajde, to je to, ja sam napravio ovo. Daj da vidimo šta je on napravio. Evo ga tamo, vidim da radiš. Udari me, brate. Jel si ovdje račistio? Tamo. Ovo. Tu. Čekaj samo da popunim to. E, nije pasno, nije loše baš. Pokupi sve, evo, pokupi sve. Da, ja ću ajti. 33 imam. Jedan ceo stik i... Stik! Ceo stik i ovaj. To je to, a? Okej, dovoljno, ja. Šta kažeš ti? Evo, to je to. Odvojit ću malo ovih. Kako se zove, 32 ću odvojiti. Nemoj! A 32 ću pretvoriti. E, znaš koliko imam, brate, drva? A. Baš puno. Tako. Gle koliko drva. Vidi bre kurac. Dajmo sad da pravimo kuću. Ajmo. Gle sad. Koliko će biti kuća velika? A? Koliko blokova? Ne znam. Ajmo ovako. 1. Begaj. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, može 9? Može. Da imamo to koliko je, ajmo 10, ajde nek bude 10. 10 sa širina? Dužina, 5. To, ne, ovo je širina, majmene. Ne, stani, ovo je širina. Ovo je 1, 2, 3, 4, 4, 5 je ovoliko, ovo je premalo. 6, begaj majmune!
6, 7. Može 7. Može. Ajmo još jedan, 8, nek bude 8. Ajde. Ima 7, vamo, begaj. Begaj da stavljam bloka. Tu, obre, skloni se, evo ti stani, hoćeš ti da daješ malo? Ne. Onda. Ovo mora da pukne. To. I sad samo da spojimo ovo. Tu. Tu. Ovde. Šta radiš? Cepaš drva? Gde si Zeko, šta radiš? Cepaš drva, a... Znači. Evo ga, gledaj, kućetina će biti ovako. I šta sad? Sad treba popunimo ovde unutra. Znači, popunimo, pravimo platformu za početak. Znači, platforma, krećemo. Ti cepaj drva. Ako samo cepati drvka, ja ću ovdje polako da gradim. Tako imamo. O, stavljamo pod. Ovaj parking, da znate. Evo ovako. Tu. Sjeća pa sam baš puno drva. Kako zove, drva skupio. Ja ću kao što je... Deseti? Majmune? Tu sam bre. Ok. Imam puno, jako puno. 60 i nešto. Mislim, mišli su da su pričali, dobro, imam ovdje oko 100-250 drva, sigurno ovdje imam, bre. I još ovajmo, ajmo da skupi toliko, to će biti sasvim dovoljno, započet u kuću. E, poslije ćemo praviti nešto ogromno, tako da, ono, brate, jebi ga tu. Ja, gdje si ti? Evo me u kući pravim. Gdje je krasni tebi? Tamo, na početak, gdje smo bili. Gdje to da radim? Idi skroz tamo dole. E sad, koliko će biti visoko? To je pitanje. Jeli? Jedno. Ajmo ovako. 1, 2, 3, 3, 4, 4, obre, 4, 5. 5 duže, mislim. Može. Ko je to? Šta je to? What the fuck, ko robot neki? Dobre. Ok. 1, 2, 3, 4 i 5. 5. Sam stavio 5. Nisam stavio 5. 5. E tako. Imaš logova. Koje? Logova. Što je to? Al ovih tamna drva, samo, nemoj da ih pretvoriš u dasku samo. Im. Pa daj, jedan. Ej, napravio sam krevet. Alo, majmune. Dva komada, jel imao sa dva? Koje? Kreveta? Da. Napravio sam krevet, da. Dođi vam. Gdje si? A. Koliko će ti biti dosta? Šta? Pa drva će. Pa daj sve. Sve? Ok. Hvala. I jao, gledaj što smo gledali. Daj mi to. E gledaj, možemo ovako kao da radimo ove tubove, da smo ovakvi. E bre, evo ti ovo. Dođi vam. Evo te. Može ovako, a? Pokupi, pokupi ovo. Alo, pokupi ovo. Čekaj da pravimo. Stubići će nam izgledati ovako. Abre, begaj, majmune. Ne, devoj tako da mi izletiš. Šta si mi dao? 1, 2, 3, abre, 3, 4 i 5. Sad bih ih pretvorio ovako. Tako. Ovde. Je li ovo okej? Okej. Si siguran? E sad. Ovo ovako. Ili će hrano biti? Nemam. Imam nešto malo znači. Ja imam 61. Pa da, to što si uzeli s kreativa. Treba će nam još drva. Da nam pravim dan, da će nas utepaju ovi. Stavi, donesi vamo kreveti, ej. Idi po kreveti. A, poli. A? A, poli, dođi vam. Evo ti ovo. Ukrasi ovo. Neće možda, neće možda. Evo ti, ukrasi ako možda što se ovo. Čekaj, treba mi logova da znaš. Treba će nam ovdje još puno logova. A gdje su krasni tebi ili to? A kreveti da pokupim? Pokupi. Ovako. Vada će imati. Da popunim ovako, da zatvorim. Okej.
Na početak, pa nije loše gradnje, kao što vidite, ide za sada. Pa onako, dobro. Što ćeš još? Za deset, drvo. Donesi sve tamo što nam je, što nam ostalo. Okej. Okay. Donesi crafting table ovamo. Čekaj da pokupim drvo be. Treba će nam crafting table, časkom, da, da napravimo ovde stepenice. E, stikovi nemoj da praviš. Neću. Imamo stikovi desko, malo. Daj mi sve to. Okay. Kupi se ovo. Ok, 21. Dođi ovo. Kako će biti krov i to? E, pari, zid, može ovako. Gde da sam krebiti? Pa ne znam, gde ćeš. Može ovdje. Stani, zid može ovako jedan. Samo sekund. Tu. Pa ide ovaj. Ajde da napravimo jedan zid ovako da vidimo kako će to biti. To će izgledati ovako ok ili ne. Može ovako. Ili ne, ne, bolje će samo ovako. Oh fuck, koje sam ja? Može ovako i. E, dođi ovo bre, imam ja ove drva i. Dođi. Stani pa. Mora čuče. Kako da nam bude zid? Treba nam nekako lepo da bude, lepo da izgleda, brad. Ajde ovako, gledaj. Zid će biti ovako. Ali bit će baš zajebano za postavljanje, koliko ja već vidim ovde. I, ili tako, da. Idemo ovako, imam ideju, jedan baš okej. To, i sad ovde ćemo samo ovako. To bi reci. Gde zid, ej, gde zid ide? Dođi još zida. Ali gde, ovde fali nešto. U, nemam zid, da veš ovoga. Treba nam logova, ej. Koji logo? Drva. Nemoj to da praviš! Pusti. Ne lomi! To ti bude pomoć za zgradu tu, za što? A bre, treba nam drva, majmune. Čekaj, ja, veka vuk. Daj brate da pravimo ovu našu kuću dok ne ovo. Da ovo. To. Ok. Nemoj to, nemoj stvarno se kupiraš. Sad pravimo ozbiljan biznis ovde, tako da bolje zajebi. Čuješ li ti gari? Evo pa čekaj. Tako. Daj mi sve to. Daj mi to bre. Ok, da ćemo kasnije malo, da je ovako malo, ok. Tamo, imam 30 logova, daj brate, treba mi logova, čuješ li? Evo bre, čekaj. On pravi ovo govno od kuće, eti. Ok. Koga ti udara zemeš govno? Ne, bukvalno stvaru. To ćemo napraviti nekad posebno, ako želu ljudi, da napravimo neku kao, kako se zove. Jo. Čekaj dođe. Gde bre? Gde sušu? Gore. Tu lomiš do to? Treba mi drva. Možda si mi lomio ovo? Okej. Gde se sve pali na logo? Gde se kod tebe pali? A. Daj. Si bacio? Dođem. To je to, 31. Idemo opet, opa. I za kraj, još nekada se nisi, opa, evo na kraj. I sad ide ovde dole ovako. Ovo je taj zid. Mislim, nije tako, mala sam sjema ovde. Majmune, idi po drva. Ne radi, ne pravi to. Ozbiljno ti kažem sad. Gdje kako lepo... Jo, šta je ovdje fali drvo? Evo ga. Celu šumu smo skupali. Ali bukvalno celu šumu, ej. Okej. To...
Имам повечето сграда, имам те. Къде сте, бе, чакайте, бе, ко бре, дири то, бре! Кое са? Той иде овде, тип. А не, не е овде, окей. Иде окей, а? Гледай, ово мораш, кревет ти мораш да окренеш на друга страна. Майбан е глупари. Къде сте, тима, то поставите се? Колко имаш дрва? Три. Ще бе три. А сега бъде да е по-по. Я идем по дървайте. Шава се бримо след 4 ги говори. Шта бе след 4? Дрва. Откуда ти то? Е, морамо да садим скоро дрва. Йо, не имате шубо, маймоне. Дойди, ама, ей. Имам овай. Шест ова. Окей, стане да покупим ова дрва. Одавде малко. Окей. Дай ми цело дрво ми треба, бре, ово. И, ово, гледа смо ради случайно. Не, ово, не знам. Ето, дойдем. Чекай, стари. Ей, че па не научи. Навести да буде, дадо. Значи, само се. Ще спавам опас. Знаеш колко имам вече логова ви? Отдолу едно дърво, що съм изкупал. Скоро 30. Ние скоро него вече имам 30. What the fuck? Окей, верно. Абре, сто копаш като имам я, бре. Колко имаш? По 60. Стик, стек. Чека стек. Ова, дърва. Дойди вам куп кучите. Де си? Бати. И я! Откъде ти е овото? Хайде, гради. Окей. А кром какво ти? Не, бре, гледа ще се понади. Окей. Ту. Бати, може да претворим ово, как се зове? Или не? Не, бре, стани, бре, шта да се отешува. Ма мисля съм да правимо зид овай, да онако са секиром да ударимо малко, да бъде исто као стубови ови да бъдо. Или нека, не. Нека овако. Мислим да е овако боле, не знам. Окей, вайде да ćemo имате за цял зид. Ja mislim da ćemo imati, nadam se da ćemo imati, ako nećemo imati onda kurec. A daj bre, zašto se uvijek zezdem ovako? Tu i ovde. Tu i tu, ovde. Gore. Nemoj to da praviš. Evo, klasična kuća za početak, dođi vamo majmone, sruši to sve. Ne! Ovo će biti moja kuća. Oh fuck. Snijemo 30 minuta već. Pa šta? A evo. Ovde tu jedan. Tu jedan. Hajde ovo. Ovo. To tu. Ovo ovde. Evo na. I još krovi, to je to. Ulaz će biti ovde. Tu će biti ulaz. Ovako, dva komada vrata. I moram napraviti stepenice. U svekom da nađemo da je to. Gde si joj jebem ti mater? Če pa da mrake? Ma znam bre. Evo, stepenice. To će biti dovoljno. Ovako, i... Zašto sam napravio ovako vrata, ne znam ni ja. Možda će nam i ovo trebati. Ovo ću napraviti ukras, neki pravimo za sad. E, pomrak, ajde spavamo. Čekaj, vrata. Nekad, ajde sad ću sam vrata. Tu i ovde, evo. Ide prvod. Jes, ajde legni. Odeći. Ja spavam ovo. Okej. Za to imat ćemo ovde spam point. Aj. O! Izaš? Jes, stani, begaj. Begaj, skori se. Znaš u kojoj nemam, boji? Tako. Pogodi.
Ovo može ovako. Krov nemamo, Emre. Znam bre, mogu to napraviti. Evo, tako može to evo, biti. Evo, klasično. I? Jesi čuo to? Uh-huh. Došao ovaj peder! Koji peder bre? Ovaj trader. Oko ga nemoj tradimo sa njima. Dajmo da se hoće. Dajmo što treba. Ajde bre, dođe ovo. Majmune! Stani! I bebe ti mo... Stani! Ne! Mogu se pljuju u lame. Ne mogu se tradom svega. Obre, ne mogu se tradom... Ajde bebe ti... Ja ga guram! I ja... Nemoj da ga tepaš! To je to, otim ga tepao. Trade, čekaj da mi šta daje, čekaj stari. Ej, jao, utepaj ga. Utepaj ga, sunce mu jebem, utepaj ga. To je to. Osruši ovo, molim te. Sluzi tu zgradu, bebem te. Dođi vamo da vidiš koliko sam lepo napravio. A vidi koja sam ja napravio. Pa te možda čuvamo krave, vater, držaš to. E, štala? Napravit ćemo to poseban kut. Sada imamo da li mogu da napravim nešto s ovim vratama, brat. Evo da li... A ne, ne mogu ništa napraviti s ovim vratama. Ej, čekaj imam tvoju kuću, pa daj, ajde da napravimo sad krov, a? Nećemo dalje, smo tu pošto se imamo 30 minuta. Evo kako izgleda za početak naša kuća, možemo krov napraviti u sljedećem epizodu. Ajde, ajde, unutra zatvorimo vrata, evo. Zatvori, ajde. Okej, to bi bilo to. To je bilo to za ovu epizodu, bacite like, subscribe se na kanal za još Minecraft preživljavanja, za prvi vrata Majmuna hoće da nas pojedu vampir. Tako, tako da bacite like i sad za još ovaj opet još jedna duga epizoda i to bi bilo to. Aj veliki pozdrav, nemoj, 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 znaš koliko srta imam? 2,5, 2,5, 2 srta imam. Nemoj Majmuna, nemoj stvarno, majke mi tvoje. Neću! Ček da jedemo, ček da jedemo. Čekaj, dođemo, dođemo Maj. Hoćeš malo? Bati, bati. A? Bati. Evo ti jok. Ej, puši. Aj, ćao, peace.